Gdje otišio? Znači, gledaj malo. Kako? Govori. Ne. Pogledaj. Bolje mi. Udače, pogledaj. Da, ajde. Ne ovako. Znači, ako ja. Ovako. Osjetljivije ti ovako. Ruka prema tebi ovako. Da, da. Puta te jako dobro. Udari. Pogledaj. Kako hoćeš? Otvoriš jedno i drma je. Ne baš šanse. O, Dariću! O, Dariću! To. E, moramo. Ne mogu da. Ovo je jebote. A sada će da biti u igru sa Masim. Da. Hajmo, kako sam ti rekao? A ne može da od noktiju. Hajde, ne može od noktiju, majke. Hajde, kao da nema veze. Ajde, Ajde, krenulo je kao... Au jebem, ali ti nokte ti jebem. Zalepile. Ništa, ajmo ale dalje. Samo zalepile. Ua, vipara! Dobre, grle. Ua, bravo, Karču! Ajmo da ga ajmo dalje. Bravo! Ali 4 eura, Karič na 4. Ne može. Ajde, igra, može. Ne sam opara. Bravo. Jebo, džužio sam to. Jebi ga, teško. Sale Lux 4. Dalila 2. Stefan Karić 4. I Đole 8, gospodin Đole. 8, pitaj. Ajmo dalje. Idemo dalje. Sandi Mondi, trendi. Amo Sandi. Ne može to čakati. Sandi, osvetljio. Sandi, Sandi, vrati si u jednu rukavicu. Jer smo mi prošli put. Vrati si. Ne, malo pre sam dao Đoletu ja. Jedno. Sad vrati jednu si. Pa na opće mjesto jedno, tako hvala. Zato što smo malo pre dali mi njima. Ali da je ravno pravno. Nema veze. To je naše, ajde, nema veze. Ajmo Sandi, nema veze. Ajde, vidi. Ništa, Sandi neće otvrsiti. Stak! Gledaj, te mu džepove sam. Znači, odluka se bijom da izbacuješ. Nevena, potrudi se, brate. Ajde. Demi Zem! Idemo Slovenija! Ajde, nađi foricu, nemoj druže, kod ti kurac, si lopovilni. To. Druga strana, druga strana, se tresu se. Kako bi mu šamar opalio? Ne kurac sad tako dobro. Ispravi. Adrenalina, radi! Bravo, jedi se! Ne, nis, ne, nis! To je ovo. Uradi ovako, sine. Tako i kurac srka sad. Ne, polako. Bravo! Ne možete vi da je poberate bombone, svako pobera svoje bombone. Šta ne možemo da... Ja ne mogu da verujem. Što je ovo? Menjaj! Nama su pa
Sram igori si preskaška! Na tako, sad ga guri po tamo! Na tako! Ne, može to, ura slab sam ja! Kikice, bravo! Sve za mene! Svaka čast, ljudi! Ja sam u sve! Ma nemo! Si dobro, brate! Promeni bombonu, Sandi! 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 Promeni bombonu! Jebem ti! I uzmi ovako, sine, kraj s krajem, malo provučke! Kad se lepi se! Odustani, pa šta ga napadate! Ne dirajte sada ja! Bravo, bravo! To, to, ajmo, te, niz, te, niz, te, niz! Te, niz, te, niz! Ajmo, ajmo sada! Te, niz, te, niz, te, niz! Amaš, kurak se! Toliko razlike, ajde. Ima, ajde, ne pijem. Ej, mogu ti sapio više razliku, nije? Ma, dugi izbne... 4-2, ajde, to 2. Ko je sledeći? Samo moment. Mićo! Moment, sam. Ajde, ideš ti sada. Ovi nijedno. Ovi nijedno. Polako, ko je ovdje bio? Alo! Čekaj! Alo, može li tišti kad se boje bombone? Ko je bio prvi ovdje? Nevena. Nevena, ništa. Dalje ko je bio? Janju zdravo. Ove su teže. Sandi i dvije. Dalje ko je bio? Odvrtio svoje bombone, brate, verujem. Sandi i dve. Dalje ko je bio? Ja. Denis šest. Ove ne možeš bez ove... Bez rukavice da otvoriš. Ajmo dalje. Ali ovo je neko naopako. Ajmo dalje. Pa ide tako naopako. Ja vidiš ti to, nema šta, svaka čast. Vidjet će godine tačno, 15. januara. Ovako se radi. A ja sam samo jedni to, da odvrtiš jedan i drugi. Ja sam samo jedan. Ajde, ajde! Ajde, motorić, motorić, motorić! Evo se uđe, ajde, motorela! Pa ne znam. Bravo, Anđela, bravo! A imam nokte, ne mogu. Samo tako. Izbacu sad to, Anđeli. Nema šans, šta je? Ubaci palac, taj palac. Ubacila sam im. Nema šanse ovo, ljudi. A brate, igram igru svake godine. Ajde, ajde. Racku, treš, treš i racku. Ajde, Matko. Ali se lepi, Dalila, odvrne mi ja. Nema se lepi. Evo ga palac! Ne može, druže, da ću ne. Samo igraj, Anđela. Uzmi zelo. Ja je odvrnem. Sad si najviše, bravo. Kure, rastresi je ovako, Matko. Ne može, bre. Može. Gledaj u bombonu, gledaj u bombonu. Ma neće. Gledaj ide na vrt. Odvrteno, bre. Vrati, ajde. Pusti nas, nađi konu, ajde. Neće preda izaći. Jedu li si? Ove se lepe već. Ako ti nadavarala, meni je. Kako trešeš kurac, ajde. Meni, meni, meni. Ajde, ajde. Matora, matora. Ne može, tu sam ja odvrnula. Ajde, ne može, nisam. Gledaj, lepo otvoriš, koncentri se. A nemoj. Ovo ne može, brate, razumeš, ne može. Ljudi, verujte, ne može. Ne razumijem to. Jedino ovako. Bravo, matora, ajde, bar jedno. Evo je, evo je jedno. Izbola je. A gdje moj? Aj, jel moguće ovo, brate? Ajde, trešeš glavić, neće, joj, evo! Ajde, Mato, rič, Mato, rič! Ajde, Mato, ra! Gdje moj? Možda je zalepio. Je to, tako je, ajde. Matora, slaba si na prstima. Slaba. Ajde, a gdje moj? Nema šansa. Mato, rič, može, može, Mato, rič. Ajde, barem kroz jednu. Ajde, Jovana, ajde, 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 ajde! Odvrći, odvrći. Brate, imam nokte, ne možete. Ajde, posveti se jednoj sad. Tamo, vrni polako. Samo, sam se malo ljudi. Ja imam ja dje. Alo! Alo! Jebe vam mater u pičku, alo! Alo! Stante malo više jebote! Ja kakvi majmuni! Stante malo, brate dragi! Ma matora pokazala kako se odlepio teško. Matori ima... Ko je bio prvi ovdje? Alek. Ja, jednu bombonu. Aleks Nikolić, jedna bombona. Ja jednu. Matora jedna. Matora jedna bombona. Dvije.
Ove su već sastavljene. Dvije, Anđela Đuričić i Irma jedna bombona. Jedna, jedna, dvije, jedna. Hvala. Ljudi, ne trebate vriskat, sve kamere snime, nema prevara, ne znam šta vi odgumite su ljudi. Jebote, hajde, molim te. Samo nemoj da mi stvarate nikakav pritisak i da jednu ne otvorim, boli me kurac, čisto da znate. Gledaj, suvu sam sve. Gledaj, Mateo. Hajde, ako znaš da vidiš, gledaj, i onda ovako, hvatne se od lepo unutra. E, stavi tu, ne možeš da uzimaš sad. Vrati, Sonja, vrati. Moraš da vratiš. Alo, debili, odjebite od mene. Pa ne možeš tako. Ne, Dino, ne, Dino, mene si zajebao sad u pičku materiju. Ne, je baš me žao, Dino, sam ga potrebao. Sanja, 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 ajde bre! Čekaj, čekaj, čekaj! Bravo! Bravo, Mateo! Ovo mi je kod matavanje glavića! Ajde, brzo! Tako, desi se pa malo. Ne čekaj. Bravo! Zalepljena je mama i ga. Tresti go stol! Ajde! Stani, ne možemo gubiti. Anđela! Sad će zalepiti. Jaj, brate. Šta je polo? Bravo, brate. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Tresu mi se ruke od treninga. Evo je, opa! Ajde, ajde, ajde. Ajde, Mateja! Kaka Mateja? Ne traži previše, drugare. Ajde, Mimo! Ajde, Mimo! Sanja, Sanja! Ajde, solo! Sanja, Sanja! Ajde, ona! Sanja, Sanja! Ide, Murio! Zola 3 komada. Ja. Ana Jovanović 2. Ja, Mateja Matvijević 4 komada i Sanja 6 komada. Mi smo najviše! Dobra. Daj kako se otvaraju, ovo je. Ovo se već otvorio. Je gotova, jeste završili? Produkcija, izbrojite, saberite i... Vratite bombone! Dejo, vrati, Dejo! Halo? Janjuš, ne za nešto smo pričali, znaš.